Srpska scena Pepino, koja je obeležila dve decenije rada, tokom kojih su izveli više od 1000 predstava, gostovali 18 država na tri kontinente i osvojili 20 nagrada, nastavlja svoj rad i gostovanjima na prestižnim festivalima. Ove nedelje Pepino, kao jedini predstavnik iz Evrope, učestvuje na internacionalnom lutkarskom festivalu, koji se na Tajvanu održava do 15. oktobra. Lutka scena Pepino će se predstaviti komadom Tamo daleko. Predstava je premijerno izvedena 2002. i do danas je imala više od 720 repriza i 10 nagrada na međunarodnim festivalima. Sreća, upornost i tvrdoglavost ključni za dugovečnost niške lutka scene Pepino, kaže reditelj i glumac Nebojša Boban Jovanović. Ako pitate da li je naporno, jeste. Da li bi to ponovio, bih, ali ne znam da bi ponovo uspeo. Jer smo mi počeli 97. ono najgore vreme, kad nije bilo ni struje, ni benzina, kad nije bilo volje u ljudima, putujući pozorište je bilo jako malo. Da bi imali prosto saznanje, Branko Kockice 40 godina slavi, pre nas su bili Mima i Bane i oni su imali veliku tradiciju i ja ne znam, na prste jedne ruke pozorišta. Sad ih ima dosta privatnih, ali ima malo lutkarskih. I mislim da je u tome i neka naša, da kažem, mogu da kažem uspeh, gdje se bavimo lutkarstvom. I kad god me tako pitaju da li imam tremu posle toliko godina, naravno da ne imam veliku odgovornost na njihovu reakciju, zato što, ajde sad da to banalizujemo, mi imamo jedan predmet od sunđera ili platna koji simbolizuje, koji je simbol sam po sebi lutka i imaš pred sobom dete od 3 godine koje teško da može crtani film od 3 minuta da odgleda, a moraš da ga držiš 40 minuta. Ne da mu držiš pažnju, nego da on to shvati. A imaš održavajući okolnost, a to je ova krpa ispred tebe, ružno rečeno, sunđe, šta već, koji je samo tvoja emocija pretočena u to. Zaista je kompleksno. I sad kad se gleda iz publike, sve to deluje lako. I uvek kad gledaš neki film ili neku pozorišnu predstavu, pa kažeš, u kako ovaj to lako radi, ja bih to znao. To znači da je strahovit trud uložen da bi se do toga došlo. Inače, na festivalu u Tajvanu predstavit će se komadi iz Perua, Malezije i Egipta. Niška scena je jedini predstavnik iz Evrope. Uspeh niške scene je značajan s obzirom na to da u Srbiji danas funkcioniše veoma mali broj lutkarskih putujućih trupa.